Stigli smo u Nove Banovce, mesto pored lepog, plavog Dunava. I to vrlo lepim povodom. Danas se ovde prvi put organizuje Gulaš Fest, ali bit će i takmičenje u pripremi slavskog kolača. Dakle, bit će ovo gurmanski hedonizam. Idemo da vidimo šta će nam sve ispričati današnja manifestacija. Počinje emisija Čuvajmo svoje. Idejni tvorac ovog Gulaš Festa. Divna ideja, uspeli se da okupite jako puno ljudi. Evo, otkud ideja da organizujete ovako nešto? Mi smo tu drugari se skupili iz opštine Stara Pazova koji radimo i ja imam udruženje ovde u Novim Banovcima, fudbalskih veterana. Uz pomoć opštine našeg predsednika smo došli na ideju da u Sremu napravimo Gulaš Fest. Mađarski je proizvod, da kažemo, mađarsko je nacionalno jelo, ali ovde se toliko nekako, što bi se rekla, zapatilo, toliko smo ga zavoleli, prihvatili, toliko se gulaš jede i u Sremu i u celoj Srbiji, da ja mislim zaslužuje da bude naše nacionalno jelo. Pa, možda bi se složio s vama, ima i ti mađarski gulaša, kuva se, ima svakak, od divljači, od pileći, od kako, svinjskog, junećeg mesa, konjskog čak mesa ima. I ima konjski isto gulaš i tako da ćete, ja se nadam, biti zadvije. Koliko se učesnika prijavilo, šta vas je motivisao da baš organizujete Gulaš Fest, jel ste ljubitelj gulaša? Jesam ja, a svi mi ovde prisutni i ovi takmičari s isto spomovom, iste kao i ja, svi vole te, da, najviše druženje, stvari, te se da kažem. Ali pošto mi tu u Sremu, kažem da taj Gulaš Fest baš pripada, čini se nam. Ovde je ekipa ispred javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Ekipa vesela, okupila se, došla porodica, došla deca. Koliko je važno da se ljudi iz, ajde da kažem, velikih firmi povremeno okupljaju na ovakvim događajima? Pa to je veoma važno da bi se održali te međuljudski odnosi i da bude dobra atmosfera unutar firme, jer to je jedan od glavnih faktora da se poslovi obave kako treba, jer bez toga nema dobre saradnje, nema ničega. Mi smo ovde pomogli u organizaciji ovog turnira, tačnije festa. E, ovo je jedan od onih momenta kad mi je žao što ekran ne može da prenese miris, stvarno. Tako je, stvarno je fenomenalno, da. Čini mi se fenomenalno, mi smo dugo radili na receptu, tako da Tako. Da otkrijemo nešto, šta je tajna dobro gulaša? Najvažnije, znači, kod ovog gulaša je da bude dobro meso, znači lepo spremljeno, lepo isečeno. Šta u vašem slučaju? Pa u nas slučaju, znači, mi smo se odlučili da kuvamo goveđe i kako se zove, uzeli smo pola-pola, 3 kile govedine i 3 kile svinjskog mesa. Sad smo obišli nekoliko ekipa. Deluje kao da je sve manje više slično, a svaki ovaj lonac se razlikuje. On je malo pre bio crven kao krv, on je tamo imao neku braunkasto bordo boju, ovaj vaš je nekako bledo braun. U čemu je razlika? Pa tajne ne bih da odajemo, jer ovo je sigurno pobednički gulaš. Tako svi kažu. Pa jeste. Šta ste vi stavili u ovaj vaš pobednički? Pa meso pre svega. Dobro, ko je? Ajde. Pa svinjsko uglavnom. Od ovolikog mesa mene privuče miris belog luka. Je ovo neka posebna tajna ili šta? Ovo je da, posebna tajna koju stavimo pri kraju spremanja. Ne bih baš otkrivao šta sve ide unutra, jer više ne bi bila tajna. Baš se fokusirao zbog toga da bude kao paštete. Kad se na kraju stavi u gulaš, ne sme da se vidi, može samo da se oseti. U tome da mora da bude koliko mesa, toliko luka? Pa to ćete opet pitati njega. Opet nećete da otkrijete. To je da ide, na primjer, na kilu mesa, pola kila luka, znači pola. Ali to je po meni nešto preterano, ja sam to dosta smanjio.
Znači da, kako se zove, stavio sam dosta, dosta manje luka na ovu. Jeste vi probali to da uradite i... Evo kuvamo, znači već... Znači, od... I sad rizikujete? Ne, ne, već duži period ovako smo probali ovaj recept, tako da je ovaj sve provereno. Reci mi, jesi se prvi put prijavio za ovo takmičenje? Da, ovo je inače prvi put. Prvi put, mi smo tu iz Banovaca, inače spremali smo dugo godina, ali sve ono u našem društvu, po kućama. A sad u selu smo probali da se, pokušavamo sad da se oprobamo malo i u takviče. A reci mi, koje mese ste upotrebili? Samo junetinu, inače ovo nam je negde i naziv ekipi, sponsor Ćevapnica Čaršija, koja koristi samo junetinu za ćevape, pa negde i u skladu s tim smo samo juneće meso koristili za guć. Da, viš kako je zanimljivo guloš jelo. Može bukvalno šta god ti padne na pamet. Može teletina, može junetina, može svinjetina, može konjsko meso, može divljač. Neverovatno koliko je to jelo. Kao delo je jednostavno, stvari je vrlo kreativno. Ne, to je baš kreativno jelo i jelo gde baš čovek može sam da određuje i sastojke i da menja i da pravi autentično kako on osjeća i misli da treba. I ono što je bitno da mi idemo na prvo mesto i želimo samo prvo mesto. Tako da što se tiče deljenja nagrada, to ćemo lako. Izvoli, majstore. Ovo je rapsodija boja, ukusa, mirisa. Crveno, brown, bordo. Znači, toliko lepote u jednom loncu da čovek ne poveruje. Bukvalno im treba još jedno sat vremena da se svi pripreme i ja ne mogu da iščekam. I gulaš mi je lep, i druženje mi je lepo, i atmosfera mi je super, ali najviše volim kad dođem kod ovih mojih ženica iz udruženja. Evo nas sada u udruženju Mimoza. Zanimljivo je da ste iz Srema, a da ste dali naziv vašem udruženju Mimoza. Nekada žena koja je bila predsednica ovog udruženja pre mene, mnogo pre mene, ona je bila povezana sa Herceg Novim i to je bila njena ideja da se zove Mimoza i tako je ostala Mimoza. Ali divno, ja obožavam mimoze i one me tako nekako asociraju na proleće, na lepotu, na sunce, na radost, na život. Recite mi, danas ste ovde zbog takmičenja? Danas smo zbog takmičenja. Mi svake godine organizujemo takmičenje u najlepšem slavskom kolaču. Povodom vaše slave? Povodom slave sela Sveti Vasilije Ostroški. Koliko se žene pripremilo ove godine, koliko pogača imate ove godine, odnosno slavskih kolača, jer postoje neke predispozicije koje moraju da se ispoštuju? Ove godine učestvuje 6 udruženja koje učestvuju u takmičenju. Imamo 2 udruženja, jedno iz Herceg Novog, Bonaca, i jedno iz Loznice, Kalina, koji nam dolaze kao gosti, oni ne učestvuju u takmičenju. Slavski kolač, zna se šta može, to ne može da bude obična pogača i ne može da bude sa ne znam kakvim ukrasima, zna se šta treba da se drži. Znači, prvo kad se mesi, dodaje se sveta vodica, malo ona osvećena u crkvi za ovaj praznike. I mora da se drži krst, mora da se drži pečat, burence, žito, grožđe, znači sve ono što simbolizuje i radost i život. Divni ste i veseli, nisam mogla da vas ne zapoznim, pitan ko su ovi fini ljudi i kažu oni su iz Herceg Novog. Dobro do duše, iz Zelenike. Kako funkcioniše vaše udruženje? Super funkcioniše, mi postojimo već skoro 20-ak godina, bavimo se socio-humanim aktivnostima, u fokusu su nam djeca ometena u razvoju, stari ljudi, deći domovi gde su djeca bez roditeljskog staranja. Koje su vaše aktivnosti? Kako se družite? Kako delite zadatke? Pa u Herceg Novi postoje razne fešte. To je jedna organizacija, mi smo njihovi najbolji saradnici. To su fešta naranđe, primavera, dani smokve i sira, jesenji ukusi. Mi smo uvek autentični na tim feštama. A udruženje žena mora nešto da stvara. I mi stvaramo stalno i mi time što stvaramo reprezentujemo nas, prezentujemo našu opštinu Staru Pazovu i našu mesnu zajednicu. Opština Stara Pazova je izuzetna što se tiče pomoći nama. Nikada se nije desilo da se bilo šta obratili da nismo dobili.
nisam samo ja ljubitelj manifestacija po Srbiji, srećemo razne poznate ljude, naš čuveni glumac, meštani vas obožavaju i toliko vole da se pohvale, da kažu evo, ovde nam je i naš glumac. Otkud vi ovde? Pa ja sam ovako, da kažem, malte ne domaći ovde u Staroj Pazovi. Dolazim često, imam puno prijatelja. Evo, ovde se sada družimo povodom ovog Gulaš Festa. Sjajne organizacije, obzirom da je prvi put. Šta očekujete od ukusa? Jeste ljubitelj gulaša? Jel imate već razvijene nebce za to ili ćete se tek sad prvi put upoznati? Bojim se kad budem probao pet uzoraka, šest i više neću osjećati. U stvari, bolje bi bilo da probam svaki dan po jedan, pravo da vam kažem. A dobro, svaki žiri je grešan, da se razumemo. Čak i kad radimo po savesti što ćemo da učinimo, ali kao što se o umetnosti ne da raspravljati, tako se ni o gastronomiji ne da raspravljati. Svako ima svoj ukus i sve su to sigurno dobri majstori i pravi ljudi. To su uvek samo nijanse u pitanju, tako da bitno je ono što smo rekli, dobra atmosfera, pozitivna atmosfera, druženje među ljudima i jednog dana, znate, sve ovo služi i da se ljudi sretnu i da neki drugi posao možda i ostvare preko druženja i da se na taj način svi zajedno razvijamo i da idemo ka bolje. I evo, gulaši su pri kraju. Veliki broj takmičara je već završio. Ovde su postavljeni uzorci i stručni žiri treba da odluči koji gulaš je na ovom Gulaš Festu uvoneo prvu, drugu i treću nagradu. Verujem da će izbor biti težak i stvari moja floskula, probala sam bar jedno 5-6. Da sam ja u njihove koži, nemam predstavu. I svaki je različit. Meni je ovo jelo interesantno baš po tome što kao osnova je meso, luk i začini. Ali svaki od ovih gulaša je potpuno različit i svaki ima drugačiju boju. Pogledajte, ovo je svetlo-crven, ovo je brown, ovo je bordo, ovo je isto tako nešto crvenkas. Znači sve i jedan gulaš ovde ima i drugačiji ukus i drugačiju boju. I stvarno sam radoznala da vidim koji je to poneo titulu najboljeg. Dve ljudine, dvojica pobednika, prvo i drugo mesto i vidite kako se podržavaju i kako se vole, nema nikakve konkurencije. To je fascinantno na ovoj manifestaciji da su svi jedni druge podržavali. Kad se tako ponašamo, nema granice, stvarno. Šta je bila tajna? Svi su rekli da je vaš gulaš bio najbolji, a svi su bili dobri. Mi se često tako družimo, uživamo ome i običani paprikaši, riblje čobe, takmičenje naše i tako. Znači, suština je samo u stvari u druženju. A u tome je zapravo začin. Vi se svi volite i to je to. I lepo je vidjeti nas ovoliko uvek u velikom broju. Sve je to. Dobar, ali ipak ste majstor za gulaš. Dajte nam recimo jednu malu tajnu. Ajde, sad za kraj. Moj batu, on to je tajna neće doći. Moj bata što je za mnom premao. Začin u mesu. Pa i u kvalitetu, mesio sam. Evo ga drugo mesto, vidjeli ste. Evo ga stiže. Stiže pehar, drugo mesto, ja znam šta je tajni začin, obećala sam da neću da otkrijem, ali sam videla, ko je pažljivo pratio emisiju, mogao je da primeti. Jesi ponosan? Pa jesam, kako nisam ponosan na sebe, na celu svoju ekipu, ali negde ono što je Željko rekao, negde čar ovog svega, druženje, da ljudi malo izađu iz kuće i od telefona, da pobegnu od kompjutera i tih stvari, da se malo druže. To je ono što nas negde održava. I koliko ste svi podržavali jedni druge? Meni je to fascinantno. Negde moja tajna, možda danas našeg uspeha, je što sam ja uz ovog čovjeka negde i odrastao, možda sam i pokupio neke tajne, tako da to je možda negde i donelo ovo drugo mesto.
najdraže, to što su svi učesnici čestitali pobedniku i što su oni koji su osvojili i prvu i drugu i treću nagradu, odnosno drugu, treću i četvrtu i sve ostale nagrade koje su mogli da osvoje, svi su aplaudirali pobedniku i svi su došli do pobednika i rekli: bravo majstore, čestitam, tvoj je stvarno bio najbolji. Šta je u vašem slučaju presudilo da se odlučite baš za ovaj? Pa nije ništa, ukus kao takav. Sve umereno, ništa prezačinjeno, nema dodataka, nema fantova, nema i tako dalje, tako dalje. Šta je meni fenomenalno? Gulaš je prvo da se spremi. Ali je svaki različit. Svaki je različit i svaki je dobar. Svaki je dobar, stvarno nije, stvarno, mislim, nema sad tu neki, to su samo nijanse odlučivale. Što vole da me snimaju kad jedem. Koliko puta sam vam rekla da uživanje u hrani ne goji. Uživanje je prirodna sila koja topi masli. Već ste se uverili da naše manifestacije nisu samo u službi uživanja i u nekim gastronomskim specijalitetima, već može da bude i u službi uživanja u pogledu, u lepoti. Evo, tu je sa nama i slikarka koja je došla da izloži svoje divne radove. Malo pre sam ih videla, sve do jednog prelepi su. Vidim da vam je Dunav inspiracija, ali ne samo Dunav. Ne samo Dunav. Gde god pogledate, onaj ko slika, on to razume i zna, osjeća se inspiracija na svakom koraku, u svakom pogledu, gde god vidite, to je to. Evo, vidim, vama je inspiracija lepota, cveće, priroda, žene, šta god. Ja boje jako volim i kažem vam, šta god vidim, ja mogu da naslikam. I to su jake boje, kao što vidite. Vrlo su energične i pune su moje energije i mog veselog srca. I prosto to sam ja, to je duša. Jeste vi amater slikar ili ste završili umetničku akademiju? Ja sam privatno umetničko završila, ali sam i po struci inženjer informatike. Tako da smo sklopili malo ovo, malo ovo i to traje već godinama. Kako vaš mozak onda funkcioniše? S jedne strane ima snažan analitički um, a s druge strane ima tendenciju da bude kreativan. Sve se to uklapa, nećete verovati. Sve se to uklapa. Ja mislim da je sve matematika i slikanje je matematika. U svim važnim životnim odlukama dobro je imati pravog prijatelja. Zato je uz mene već godinama moja banka, Banka Poštanska štedionica. Ona sada nudi vrlo povoljne dinarske kredite sa fiksnom kamatom i grace periodom od čak 100 dana. Više informacija o ovoj temi možete saznati na njihovom sajtu www.postat.co.rs. Kafana je mesto jedinstva i mesto bratstva. Mesto gde ljudi mogu da dođu, da se oslobode od svojih svakodnevnih briga, da budu ono što jesu, da kažu ono što misle, a da ne strepe da će imati neke posledice zbog toga. Znate onu staru, ono što se desi u kafani, ostaje u kafani. E, vodimo vas sada u jednu baš takvu u Novim Banovcima. Kakve li sve priče kriju ovi zidovi? A restoran se zove baš tako. Zove se Priča. Ovo je jedna od najstarijih kuća u Novim Banovcima. Sagrađena je još 1730. godine. Da može da govori, šta bi nam sve rekla? A Slavku će nam ispričati deo priče iz kafane Priča. Slavko, jedva sam čekao da vas upoznam. Kažu, ne možete da dođete u Banovce, a da ne svatite ko Slavku. Čast nam je, Milice. Evo i meni isto, da vam kažem. Ajmo onda da krenemo sa pričama. Ajmo. Kakve li su to priče mogu da se ispričaju, Slavko moj, za skoro 200 i nešto godina? Pa, malo ima ovakvih objekata koji imaju ovakvu istoriju. Imaju svoju priču. Po tome je ovaj naš restoran dobio naziv. Pa evo, mi u našem restoranu se trudimo da se gosti osjećaju kao kod svoje kuće, jer ovo je sve staro, ali
da vam kaže, uređeno tako. Da, i dolaze ljudi iz Beograda, ne samo naši meštari. Da, uglavnom su nam gosti Beograđani vikendom, naravno i naši su. Da, zato što imate svežu ribu ili zato što... Dunav nam je tu, da. Sveža riba iz čamca na roštilje. Tako je. Kako vidite da će se ovo mesto razvijati? Kako biste vi voleli da se Banovci razvijaju? Danas smo u poseti jedne lepoj manifestaciji koja se organizuje prvi put. Veliki broj učesnika, ljudi su veseli i pozitivni, raspoloženi. Treba li takvih manifestacija ovo mesto? Pa, treba, naravno da treba i treba. Treba očuvati tu tradiciju i našu sremačku. Jel, kažemo, ova urbanizacija donese nešto sasvim drugo. Ali dok je ljudi poput vas, ne treba da brinemo. Ja se nadam da ćemo još dosta godina raditi na tome da očuvamo tradiciju našu. Banovci se nalaze u samu obalu Dunava. Imaju fantastičan geografski položaj. Oni su bukvalno čvorište međunarodnih regionalnih puteva. Zato i ne čudi da Banovci imaju fascinantnu, bogatu istoriju. Oni se pominju još u rimsko doba, osmanlijsko, austro-ugarsko. Pronađeni su predmeti iz neolitskog perioda. Milka Mijajlović-Simić, istoričarka, napisala je nekoliko knjiga koje su posvećene Banovcima. Ona nas sada čeka na jednom prelepom proplamku, vidjet ćete iznad Dunava, i ispričat će nam neverovatne istorijske činjenice u vezi ovog mesta. Ali ona je u knjizi zapisala nešto što moram sada da pročitam i potpuno se slažem sa svakom ovom rečenicom. Kaže, istorija je temelj budućnosti, svetlost istine i bit jednog naroda. Novi Banovci su zaista mesto sa jednom dugom istorijskom tradicijom. Najstarije pomeni, da kažem, civilizacije koje su ovde postojali potiču iz prve 1000 godina pre nove ere. Zahvaljujući analizi stručnjaka iz Gradskog muzeja, utvrđeno je da su eksponati ovi koji su nađeni na uzdignutom lesnom bregu na obali Dunava u Vojvođanskoj ulici. Naš slikar Miroslav Jančić je pronašao i sačuvao. Posle su obrađeni, skinuta je ta viševekovna patina. Znači, potiču iz neolitskog doba. Znači, 1000 godina pre nove ere je ovde postojala naseobina naših predaka. I zahvaljujući Dunavu. Jeste, upravo zahvaljujući blizini Dunava, plodnom tlu, uzdignutom lesnom bregu, područje koje ne plavi, izuzetno povoljni uslovi i za razvoj lova, ribolova, zemljoradnje, kasnije stočarstva i za jedan sedelački, za jedan način života koji je pružao ogromne uslove i za napredak, da kažem, te civilizacije koja je postala još u neolitskom dobu, a koja zapravo je deo belegičke kulture, a koja se nastavlja na kulturu Lepenskog vira, Vinče i... Da, a samo obratite pažnje na ovaj predmet. Ovo je posuda koja je vjerojatno imala upotrebnu vrednost, ali ne može, kao što ste rekli vi, da se ospori i ova umetnička. Znači, ljudi su pre 1000 godina imali osjećaj i za funkcionalnost, ali i za estetiku. Ima još predmeta koji su i dan danas po meni... Ovo su ručno rađeni predmeti, znači od pečene gline. Ovo je iz nešto novijeg perioda, od tera sigilate. Tu su kanelure ukrašene sa tim krečnim alterom i naravno ne može se osporiti ne samo umetnička vrednost, nego i kreativnost tog privitivnog majstora. Dunav, najslavnija reka u Evropi. Za Banovčane i za nas koji smo imali tu sreću da odrastamo uz Dunav, može se kaže da je majka svih reka. Dunav je inspiracija, Dunav je ogledalo života. Nekada je kao danas miran, tih, bistar, plav, a nekada, boga mi, uznemiren, brz, nervozan, taman, dubok. Uostalom, kao i sam život. Onaj ko je razumeo Dunav, taj je, čini mi se, mnogo toga razumeo i o životu.
Za mene nema veće i uzbudljivije stvari od manifestacija po Srbiji. Koliko god da se one tematski razlikuju, ono što im je zajedničko, to je ovo što vidite. Druženje, humor, pozitivna energija, međusobna podrška. Ja kad to vidim, ja znam da će ovaj narod živeti još 1000 godina. I zaista, kada se tako udružujemo, kada radimo jedni za druge, nema te stvari koju ne možemo da prevaziđemo i bukvalno je onda samo neba granica onoga što možemo da postignemo. Tako se voli svoja zemlja, tako se čuva svoje. A znate na naše, ko čuva, taj ima.